Pozdravljam sve one koji sa radošću svake godine očekuju novi infant, jer je on uvek izazovan i neočekivan. Ovaj festival se susretao sa mnogim teškoćama i menjao je forme, ali zapravo nikad nije odustajao i to je njegov poseban kvalitet. Nadam se da ćemo u buduće uspeti da stvorimo uslove za dalji rast festivala, jer je on jedan od festivala kojima se ponosimo i u kandidaturi za Evropsku prestonicu kulture 2021. godine.